Ovo je stota stvar koju su uradili. Od maltretiranja i hapšenja Marka Đurića. Upada više puta, tobož zbog hapšenja ubica na Olivera Ivanovića. Onda sam od njih čuo u Briselu da je to urađeno da bi se neki iselili sa severa Kosova. To sam od njih čuo. Od albanskih lidera. Oni to ne kriju, ljudi. Oni to znaju između sebe. Nije to nikakva tajna. I ovo juče što su radili, oni time primoravaju srpske policajce na severu da budu gori Albanci od Albanaca, a što oni neće da budu. Sa konačnim ciljem da uhapse komandanta Bojića. Evo da vam odmah kažem. Samo da bi sprečili da Srbi budu Srbi, jer jedini Srbin možeš da budeš i da se kucaš jajima sa Haradinajem ako si njegov poslušnik i ako nemaš nikakve veze sa Beogradom i Srbijom.